Dobro jutro, još jedan Katarina ili dobar dan svima vama u studiju. Ja se nalazim u jednom sportskom centru i za mene su dva stonotenisera koji deluju kao da se pripremaju za olimpijske igre. I mi ovom prilikom želimo da razgovaramo sa obojicom, ali oni su se trenutno toliko zaigrali da su jednostavno su koncentrisani na njihovu igru. Momci, dobar dan, jedan trenutak sa nama je Vladimir Jakovljević i Nikola Jovanović. Vladimir je bivši profesionalni sportista stonog tenisa. Vladimire, u čemu je lepota ovog sporta i zašto je on toliko popularan? Pre svega, dobar dan vama i vašim gledalcima. Stoni tenis je jedan, da kažem, porodični sport, beskontaktni sport, gde je mogućnost povreda minimalna. Olimpijski sport, naša zemlja ima jako puno uspeha u stonom tenisu. Igranjem stonog tenisa razvijate motoriku, razvijate brzinu, razvijate reflekse i po meni jedan od najzdravijih sportova. Koje vreme je potrebno da se razvije motorika i navika jednog praktičnog pokreta? Pa recimo, za jedan pokret je dovoljno nekih 10 treninga da bi mogli da igrate, da kažem, tehnički ispravno. Sa vama je jedan od vaših učenika, gospodin Nikola. Nikola, kako napreduju vaši treninzi i kako ste zadovoljni vašim učiteljem? Jako dobro, pre svega dobro dan svima. Kao što je Vlada rekao, Vlada je izuzetan trener koji mi je puno toga pomogao da bih mogao da usavršim tehniku samog stonog tenisa. Stoni tenis je jako lep sport i ono što bih želeo jeste preporučim svim mladima da se bave ovim sportom i da dođu u sportski centar Master kod trenera Vlade i da vide šta mogu da nauče. Svi kažu da je stoni tenis onako prilično statičan sport. Da li on vas umara? Nikako nije statičan, i te kako je zahtevan, težak, zahteva neku fizičku pripremu, disciplinu i sve ostalo. Zaista, zaista jako dobar sport. Evo, pitanje za kraj, da li mislite da ćete biti bolji od vašeg učitelja jednog dana? Jednog dana. Mnogo vam hvala što ste govorili za jutarnji program televizije Happy. Vi možete da nastavite vaš meč i vašu rekreaciju i možda vaše pripreme za neko sledeće olimpijsko prvenstvo, što da ne. Eto, toliko od nas za sada. Mi svima vama želimo jedno prijatno popodne, prijatan dan i vidimo se sutra sa nekim novim temama. Toliko od mene. Vraćamo se nazad vama u studiju.